od Jigoro Kana do današnjih dana. Kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet? Veliki šampioni, veliki mečevi. Uređuje Vuk Rašović. Ponovo smo sa judo klubom Partizan. Veliki klub, puno sekcija, brojni treneri. Danas je sa nama Dragan Mitrović, vrhunski takmičar i vrlo mlad se opredelio za trenerski poziv i to je jedna od onih najboljih stvari koje se dešavaju u našem džudovu i garancija su budućeg kvaliteta. Dragane, dobrodošao u našu emisiju. Dobar dan, Vuče. Hvala na pozivu. Iskoristio bih prvo ovu priliku da vam čestitam na velikom zvanju 10. dan. To je nešto za srpski džudo mnogo bitna stvar da i buduće generacije nastave sa radom, znači ne samo kao takmičari, nego i kao treneri, funkcioneri i da nastave da se takmičaju u tim internetskim danima. Tako da je to nešto fenomenalno. Eto, baš sam se obradovao kad sam tu već čuo i eto, želim da nastavite i dalje. Hvala, Dragane, hvala. Drago mi je si to tako doživeo. Pa dobro, to je na neki način priznanje svima nama. Zajedno smo jači. Tako je, tako je. Vrlo me raduje da se tako mlad opredelio da se baviš trenerskim pozivom. Znači, odlučio si da judo bude jedna od najvažnijih aktivnosti u tvom životu, a to je onda garancija da će ta naša sportska disciplina uvek biti dobra i jaka. Rekao sam već da si bio vrhunski borac, medaljaš na državnim prvenstvima, prvotimac prvoligaške ekipe, ali sada koliko si angažovan kao trener? Pa eto, mogu da kažem da je to krenulo pre neče sad 2,5 godine ima, da sam krenuo samostalno u taj trenerski poziv. Prvo mi je Srba Pantić, moj trener, znači da sam ja ponikao, kontaktirao. Tu je bilo letni period, trebala je neka malo i pomoć tu njemu. I onda mi je rekao, mislim da je vreme da počeš i ti. Ja sam svakako to imao želju, još kao dete imao sam želju da budem trener. I tako se nekako, kažem, malo i spontano, a malo i svesno krenulo. I pomoglo to, da. Tako je. Kontaktirao me on, pitao je da li bih želeo da krenem, ja sam rekao da da. Jako brzo me i Mandić Nebojša također kontaktirao. Ima ta neka sekcija da je mogu da krene sa mnom. To je bila ona pauza posle korone, da je ta sekcija već malo stala, nije se radao da bi krenuo, rekao, želeo bih i uglavnom prva stvar što mi je, znači shvatio sam ozbiljno to, pomislio sam, aha, dobro, vidi šta je sad najpotrebnije, napravio sam ekipu, nisam želeo sam da krenem u tako nešto, em što je više sekcija, a em što mislim da je više glava pametnije nego jedno i da je više stvari bolje se vide. Prvo koga sam želeo da uzmem da radi sa mnom, to su znači pre svega moji prijatelji i drugovi i u sali, van sale deca koje su također kao ja ponikla kod Srbe. To je znači moj drugar Ognjen Janjić i Zoran Milenović. Pitao sam ih, oni su da kažem još i malo mlađi od mene, da mi tu pomažu koliko su zainteresovani da hoće. Ali se još takmiče? Da, Zoran Milenović, on je takmičar, on je mlad jako, on je tu je, mislim, držana medalja u svim uzrasnim kategorijama, bio je prvi držav u svim uzrasnim, bio je vicešampion seniorski, moj kum, drugar, a Zoran Ognjen Janjić, on se ne takmiči, on je ponekao kod Srbe, znači mi se družimo tamo neke 13-14. Godine, i bilo mi je bitno u početku to da će da mi bude taj prijateljski kadar sa mnom i ti koji su prošli tu Srbinu školu, jer ne postoji dete koje je ušlo u salu da ne obožava Srbu. Znači, eto, ja mogu da, eto, koliko 20 kusov godina, nikad mi se nije desilo da neko, nego jao, gde mi je Srba, kako je Srba, moram da dođe. To je, da kažemo, to je Srba Pantić, koji nije redak naš gost, čovek koji je ceo život u džudovu i koji je apsolutno legenda našeg sporta i po svemu. I kad je bio takmičar i sad kad je trener i kad je učitelj, on je učitelj u stvari. Imali ste vi sreću da bude vaš učitelj, a mi da se srećno se s njime družimo i zajednički radimo. Koliko je sada, znači Partizan je sada postao jedan od najmasovnijih naših klubova? Tako je, imamo znači, jako puno trenera, sekcija, radi se puno, jako puno dece ima.
dobro sarađujemo, imamo često i te neke trening takmičenja da okupimo unutar kluba, jel? Unutar kluba da okupimo tu decu par puta godišnje, da ode da je to, da kažem, trening takmičenje, gde svako dete dobije medalju, svako dete ima dva meča i zna se nekako ko je prvi, drugi i treći. I to je neki, da kažem, uvod u taj takmičarski. S tim i da taj neko ko može i nema pretjerano takmičarsku ambiciju, ja preporučujem uvek roditeljima da izađe na tako nešto, da on tu osjeti. To je motiv za svako dete i neki test da ti se tu boriš sada pred roditeljima, pred malo više ljudi, stotinak ljudi, ti poslije toga, ja kažem, on će lakše poslije i kad se neki kontrolni bitni ispit ili tako nešto kad se dešava, ti ćeš to lakše savladati. Kad si navikao, se boriš u početku, eto, pa možda roditeljima i 30-50 ljudi, a kasnije i stotine. Ali je to lepo, pedagoši, što svi mu date medalju, tako da oni, iako izgube, su na neki način, svi su pobednici i izašli su. Tako to je super. Svi su pobednici i ja to mogu da primetim. Poslije tih prvih takmičenja, već sljedeći trening, on deluje mnogo, taj randori deluje mnogo i žešći, nekako kao da su preko noći... Motivišil se, da. Da, i kao preko noći da dete sazne, nekako on tačno skapira šta treba, kako treba, i onda već tu krenu pitanja kada će sljedeće takmičenje, kako, pa to kasnije nekako sačekaj da napunite određen broj godina, ne mogu da se registrujem i za ova savezna takmičenja. Tako da, preporučujem svakom, roditelji kad dođu da treniraju, ja kažem, ni ja, i većina nas nije dovedena od judo da bi jako danas bio posle 25 godina i trener i takmičar i sve to. To je nešto da se razvije. Znači, judo je nešto fenomenalno za razvitak psihofizičkih stvari. Ali ako taj koji ima ambiciju da se takmiči, mi kao klub i mi kao treneri ćemo ga maksimalno ispratiti. Ako on ima najveću ambiciju, mi ćemo biti od tih najranijih dana sve kako bude rastao. Znači, ispratit ćemo. Ali nije obavezno. Ja kažem, preporučujem da se ipak proba to, da se vidi kako izgleda zbog neke druge stvari, ali ima fenomenalni džudiste koji se i nisu takmičili, su se malo takmičili i dan danas su u sali fenomenalni majstori džudova. Kažem, taj džudo će nam doneti svakako nešto, to je najbitnije, da donese nešto u našem razvitku, što će nam poslije značiti i u školovanju, možda u nekom drugom sportu, a taj koji ima takmičarsku ambiciju, onda on se zazvi sa tim džudom, onda uđe u to i takmičarski, vozi, što se kaže, izlazi se. To je prava priča. Judo kao vaspitanje, judo kao prevencija. To ume da bude i azil za decu i da ih sačuva od mnogih štetnih uticaja, a njih ima koliko hoćeš. Ali kad zagrizu u judo, onda su na pravom mestu. I tu apsolutno jako mi je drago da si tako mlad došao do tih gledanja. Došao sam, do tih zaključka. Sad i kao trener mi se još neki vidici otvaraju i kao judo, onda vidim koliko je još kompleksan judo. Još mi je, još vidim da je kompleksnije nego kad sam više takmičio. Otkriva se judo, da, i dan u dan se otkriva. I šta sve donosi, to mi je nešto recimo neverovatno da vidim kroz decu se to jako brzo došlo je, pa i stidljive i možda bi onako i bucao, a onda već izrasto u šampiona, stvarno, eto, jako se brzo to prikazuje preko dece. Pitanje je da li bi te bilo šta drugo moglo toliko ispuniti kao podizanje te dece koje ti kao tebe i koji su kad tebi upućen onako kako si ti upućen bio ka Srbi. Tako je. To je nešto nevjerojatno. I na tenizi, na takmiču to često sav se najaže kad vidim, kad se desilo, ne znam, neku tehniku smo vežbali, on već na sljedećem takmičanju, ja kako da li moguće ovako najažem se kada vidim to, radost tam. Mislim da je najbitnija stvar za rad sa decom, da volite pre svega decu i judo. To je znači najbitnije, a sve ostalo poslije normalno dolazi i kakav imaš i, da kažem, i iskustvo u tome i svemu tome, ali ljubav prema deci i judo je najbitnija, eto, to je neko moje razmišljenje. Ako sam dobro shvatio, ti si angažovan u 4 sekcije. Tako je. Ja sam napravio tu ekipu, znači, pored Ognjena i Zonana koji su mi tu, da kažem, prvi saradnici, još sam pojačao ekipu. Deo moje ekipe je i Tamara Jovanović, fenomenalna takmičarka također, sestra bliznakinja i od Mrve Filipa Jovanovića. Znači, eto, kako, kažem, rastemo kao i sekcije, ja imam neku ideju da svaki klub treba da ima i ženskog trenera.
on može da nešto što mi muški ne možemo. I u radu. A to je lepo. Tamara je kod vas u Partizanu, a Filip je? Da, da. Takmičar? Zvezde, tako. Zvezde, da, dobro, da, odlično, super. Ona je bila takmičar kao OJK Beograda, moja drugarica dugo godina i takođe i Filip i trenili smo zajedno. I Filip jedno vreme bio u Partizanu, to recimo, aj sad, 7-8 godina sad da ja da ne promašim. I tu smo se, da kažem, i družili i video sam, Tamara već je imala to neko dodirni tačak s tim teniskim poslom. I video sam da jako lepo radi s decom, fenomenalan, da kažem, eto, i drug i drugarica i čovjek, sve kako. Pitao sam da li želi, ona je ušla sad u naš tim, znači sad ima već, mislim, od septembra mjeseca da je krenula. Tako da mi imamo sad i ženskog trenera. Kažem, ona može da nešto što ja ne mogu, da, i moje kolege. U tom odnosu i za judo i za razgovor sa tim. Imamo i žensku ekipu, fenomenalnu Partizan. Da kažem, baš i nego i taj ženski judo. Tako da to imamo i tu. Imam još tu ja par mlađih iz kluba koji dolaze kad već bude puna sala. Pa opet ja kažem, ajde dođi, malo pomogneš tu kad je 20-30 dece na strunjači. Da pokažem i oni nešto i tako da, eto, mislim da je bitna ta ekipa. Ali vidim da ih ti u stvari i vrlo mlade, dok su još vrlo aktivni, stimulišeš i u tom pravcu da budu, da dele svoje znanje sa drugima, a to džudisti vole. Tako, to je nešto nevjerojatno, ja pamtim, mislim, učio sam. I to je njima i priznanje, znači ocenio si ih da to kako oni rade zaslužuje da bude prezentirano drugima. Tako, odlično, tako odlično. Je. Mislim, to je deljenje znanja. Ja, mislim, naravno, najviše sam naučio od svojih klubskih trenera. To je, znači, bio prvo Srba, znači, najprije kad sam ponikao. I, mislim, ja to moram kažem kako sam i počeo judo. Eto, to mi je interesantno. Ja sam počeo na Dovćelu, gde sad između ostalog lične treninge 25. maja u sportskom centru. Moj tata je trenirao nekad judo, rekreativno. Judo, boks, fudbal, kako se to već menjalo. Kako mu se, međutim, čudno mu se najviše svideo i onda mi je rekao, ti kad napuniš 7 godina, vodim te na judo. E sad, u tome metu, sad se već kreće ranije, 5-6 godina djeca kreće, ali to je bilo nešto 7 godina, to je bila 98 godina. Ali to je dovoljno rano, sve je u redu. Da. I kaže, kad pođeš u prvi razred, ja te vodim na judo. Sad je pošao u prvi razred, možda je prošlo, ne znam sam, možda nedelju dana ako je prošlo, pa ja sam krenuo u prvi razred, kad će više taj judo, idemo na judo. I prvi trening kad sam došao, gotovo to je bilo, ja kad sam vidio, mislim, on me već učio neke elemente i judoa, da kažem, kod kuće i boksa, ja sam već imao neku predstavu u boračkim sportovima i kad sam otišao na judo, taj prvi dan kad sam ušao sam, znači to je na 25. maju u judo klub junior, Damonski Stojiće je to vodio i eto moram i njega da kažem, i on je jako zaslužan, jako je bitan taj prvi utisak, odmah da si dobrodošao u toj sali. Naravno, on je profesor fizičkog. Dobrodošao sam, odmah bio u sali, to mi se svidjelo. I odmah sam se zarazio, znači da sam ušao, nikad više nisam izašao iz sale, znači ono mi se svidjelo. I onda kroz određen period krenuo se ta takmičenja, to je tamo neka recimo 99. godina. Kako sam ja praktično prešao u Partizan, moj otac je zapazio Srbu na takmičenju. Zapazio je njega, vidio je da ima puno dece, da su ozbiljni borci i kako izađe on nešto pomazi, poljubi, onako on Srba i krupan i upečatljiv. I sad Sale piše, dobar dan, ja bih htio da se upoznam, ja moje dece treniraju, vidim da imate puno dece, lepo da se bore. Da li mi mogu dođemo kod vas na trening da probamo? Koji ste klub? A se onako ponosno, Partizan! I on to kada je rekao, Partizan, a mi smo, da kažem, generacijski moji pokojni deda i smajčani očestane su veliki partizanovci bili, majka, otac, stric, sestre, znači mi smo ono, kažem, zaraženi od početka snimanja Partizana, Partizan, toga smo čuli, znači da je to bilo nešto što je neverovatno. I došli smo na prvi trening. Ja sam danas u dobrim odnosima i sa Stojićem, ja sam mu rekao, mislim, otec rekao, tu malo takmičarski Partizan, gde se ne više takmičenje, malo se više radi u tom nekom takmičarskom modu. I krenuli to je ono, zarazio se i više nikad. Volim ja da odem svuda, znači normalno džudisti mi se družimo i zajednički treninzi i odem ja. Ja sam gostovao sam u puno klubova i imam sjajnih, učio sam puno, znači najviše sam naučio naravno svojih trenera Srba Pantić, u prvom timu Partizana Miloš Stanković Laki, posle Nemanja Tomić, bilo je tu još trenera koji su također ostavili utisak. Pa ja mislim da vam je ponekad dolazi i Borac Cvejić. Tako je, Borac Cvejić je isto dolazio. I Mišel Bjelivuk, je li tako? Mišel Bjelivuk, znači to su neka i Raca Rajko je dolazio. Tako da mi smo tu učili u toj sali. Bilo je tu još i Srbine neke dece
Mića Škrbić, on je također dolazio. Znači, to smo... Dobro, njegove nekadašnje dece koji su sad zreli ljudi. To su zreli ljudi. Koji su bili prvaci države. Tako je, znači mi smo upijeli tu i naravno od tih mojih nekih, ja već pamtim i to kažem, i kad sam krenuo Kostočića ti prve godine i poslije, pamtim sve drugare koji su mi nešto naučili. Kada mi se zadrža negdje u mozak, koji mi je pokazao neku tehniku, pa onda se zato sada trudio, već kao mali sam volio ja da prenosim drugima, dođe mlađi pa ide ovo, pa ne može, mora ovako, mora onako. Tako da evo, puno ljudi sam naučio judo i učim dan danas eto, od ove svoje dece. U prvom timu, to sam isto da kažem, znači Miloš Stanković je bio trener, u jednom trenutku je bio i Dragić. Milan Dragić, ajde da promašim. Sjajni. I Jovica Jovanović. Mi smo imali taj jednom trenutku gdje je bio Miloš Stanković, Jovica Jovanović i Milan Dragić. To je bilo 2010. godina. Za to nisam znao. Da, to je bilo 2010. godina. To nije bilo nešto predugo za neku ligaške meče. Smo se mi spremali. Mi smo u tom trenutku, kad sam ja ušao u prvi tim, mi smo bili šampioni Srbije. To je 2007. 2008. Poslije smo bili vice šampioni drugi i treći. Jako puno tih ligaških mečeva sam i odradio i učio tih trenera. Znači, najviše je bio tu u prvom timu Miloš Stanković, ali je bilo tu i poslije Nemanja Tomić. Bilo je tih trenera, kažem, od kojih sam ja upio i od trenera koji sam ja gostovao, znači nekih klubova gdje sam išao redovno i od ŽK Beograd i Rakovicu i od tih nekih starijih drugara. To mi se mnogo svidjelo, znači, eto, između ostalog i dan danas kad dođe neko dete, kako, ako nešto pita ili ja vidim, probaj ovako, pa nešto, neki put tako ti ostane u sećanju, možda ti je pokazao neko i prije toga, ali ti baš ostao u sećanju, ti se gledao na takmičar kako se on bori, bacio, aj kaj, pokaži mi kako ja to, ja, evo ovako je. Tako da, eto, mislim, to je, i sad se to je kao tener. Da to je upijanje da. Znanja. Upijanje znanja. Mi smo botali ponekad umjeli kažemo krademo znanje. Tako, to... A od svakog džudiste možeš naučiti. Ti si malo pa rekao jednu lepu, tačnu rečenicu. Učiš od svojih učenika. Tako je. I to je ono što je u džudu posebno. To je neprekidna ta saradnja koja nas podiže sve zajedno. Evo sad ćemo iskoristiti priliku da se upoznamo sa nekim od tvojih učenika. Tako je, a ja imam ozbiljnu nameru da mi, naravno uz vašu saglasnost i kooperativnost, da mi u buduće se češće viđamo, da. Jer je to jedna jako, jako lepa i poučna priča i može da posluži kao primjer ne samo u judovu, nego u sportu uopšte. Dragane, hvala ti što je bio naš gost. Hvala još jednom i eto, sad će doći dječica koja će reći neki pametniji stari od mene. Evo i ove nedelje jedna od nada judo kluba Partizan. Vidimo na njoj dve medalje, da li bi ih pokazala? Naravno. Jedna zlatna, odnosno tri, dve zlatne i jedna bronzana. Znači sve ovo što je tvoj trener malo pre pričao, ti dokazuješ. Molim te, predstavi se za naše gledalce. Dobar dan, ja sam Nina. Imam, Mina ima i prezime, Mina. Nina Grubješić. Nina Grubješić. Da. Bravo, Nina. Imam 9 godina i treniram u judo klubu Partizan Beograd. I osvajaš medalje. Da. Te tri medalje od kojih se ne zna koja je od koje je lepša, gde su osvojene? Ovo je osvojena u Beogradu, judo klub Tamiš, Pančevo. U Šumicama sam je osvojila i jako sam ponosna njom. Ova je ove godine trofej grada Pančeva. Ovo je bilo u Pančevu i sa njom sam jako ponosna. Uvek je zlato. Da, i ova je isto od prošle godine. I nju sam osvojila u Subotici i bile su teške borbe sve. Nina, sad mi reci, sa koliko godina si počela da vežbaš? Sa 7,5. Sa 7,5 godina. A sad imaš? 9, sad ću 10. Znači, u suštini vežbaš 2,5 godine. Da. Za te 2,5 godine i osvajaš medalje. Da. Da bi mogla da pobeđuješ, ti si sigurno morala da savladaš neku tehniku na koju se najviše oslanjaš. Da. Šta Nina u mečevima baca? Pa najčešće bacam kontra tani otoši. Tani otoši. Da. Obožavam to da bacam. Znači, namamiš protivnicu da uđe i onda je vratiš tani otoši. Da. A da li sada ulažeš napore da savladaš i neku tehniku kojom bi ti napadala? Da. Šta? Uči matu. O, bravo. O, pa to je krupan zalaganje. I kako ti ide? Savršeno. Odlično, odlično. Mom brata i onda s njim stalno vežbamo.
Hoće li nam Nina Grubišić reći u kojoj sekciji vežba? U Lionu, u Dorćolu i ponekad u Zemunu. A, znači šetaš? Da. I koliko puta nedeljno? 4. 4 puta, odlično. To je a ponekad kad nemamo takmičenje, onda i subotom tamo u Zemunu. Odlično, odlično. Znači li to da si do te mere zavolila džudo, da ti je to sad važan deo tvog života? Mhm. Jeste, je li? Važan džudo, stvarno. U kojoj si školi? U 1300 kaplara. Gde je to? Tamo na Zvezdari. A, na Zvezdari. Zvezdari. A 1300 kaplara, kako lepo ime, 1300 kaplara. Ti si u nekoj herojskoj školi. Kakav si džak? Savršen. Jedna samo dobra. Bravo. Čestitam. Trudim se da stižem u školu i sportove. Znači, organizuješ svoj dan tako da stižeš i na treninge i da sve naučiš i ostalo. Što znači da su tvoji roditelji srećni sa tobom, jel da? Jesu. Evo mi kaže, ja sam zadovoljan što sam te sreo i nadam se da ćemo se još družiti. Meni je drago. Hvala ti, Nina. Nema na čemu. Zamoli neku od tvojih drugarica klupskih da dođu da i one nešto kažu. Hoću. Nastavljamo razgovor sa takmičarkama džudo kluba Partizan. Sada je sa nama Dunja Jović, Ninina drugarica, koja izgleda otprilike vežba tu isto kao Nina 2-3 godine, je li tako? Da. Dunja, u kojoj si ti sekciji, u kojoj si školi? U Rade Končar. A u Rade Končar. Imate li tamo salu ili negde drugo vežbate? Pa ne, ja vežbam u Pinkiju, nekad kod Srbe, a nekad idem i na 25. maj kod drugih trenera kao što je Tamara, Dragan i Ogi. Odlično. Odlično. Znači, potpuno si pedagoški pokrivena, ima ko da ti pokaže. Da. Dobro, ne vežbaš baš dugo, ali je to sigurno bilo dovoljno da te opredeli da možeš se takmičiš, jel da? Da. Koliko vidim, imaš jednu osvojenu bronzu. Imam ja puno medalja, imam preko 30 medalja, nego sam sad ponela samo jednu sa školskog takmičenja. Potrebala si da doneseš i te druge. Potpuno si me, kako ti kažem, kao da jednostavno imam pogrešan uvid po toj medalji. Vidiš kako je Nina donela dve zlatne i jednu bronzu. Znači imaš 30 medalja. Da. Pa šta to znači? To znači da si na 30 turnira pobeđivala? Po otprilike. Ja sam se takmičila baš dosta. E, odlično. Širom Srbije, jel da? Da. Dobro, ima puno tih pionirskih takmičenja, ti si to pratila. Ko te je vodio? Pa Dragan i Jogi uglavnom, a nekad i Tamara. Aha, odlično. Kaži mi, koje ti od tih takmičenja ovako ostalo napravilo na tebe najjači utisak i da si sama osetila kako ti to dobro ide? Pa ne znam tačno. Sva takmičenja su za mene sjajna bila i stvarno sam ponosna i na sebe i kako sam stvarno radila i ne mogu da izaberem jedno omiljeno kao. O, pa to je sjajno. Znači, mnogo omiljenih takmičenja. Da te pitam, ono se pitao i Ninu, ti si znači morala da se osposobiš da nečim pobeđuješ. Šta su tvoje tehnike? Pa hare goshi. Hare goshi, bravo. Kubi nage, slepa kokoška i uki goshi. Znači, opredelila se u suštini na bočne tehnike. Da. Hoćeš li malo da širiš repertoar? Da. Možda bi ostavio uz hare goshi išao i osotogari. Dobro, malo si visoka za svoje godine, je li tako? Imaš duže noge, onda taj otoši. Mogla bi od sa Ninom da vežbaš tani otoši. Super, super, odlično. Hvala ti si bila naš gost. Hvala ti si bila naš gost. Eto, drago mi je da sam te upoznao, a mi ćemo se sa tobom i tvojim drugaricama tek družiti. U gostinama je Aleksa Antić. Po ovim medaljama koje vidimo, sigurno je ponos svog kluba Partizan. Aleksa, dobrodošao u našu emisiju. Hvala. I molim te, približi nam svoju sportsku karijeru. Pa, džudo treniram 7 godina. Od svoje koje godine? Od svoje 7. Od 7 godine, dobro. Treniram u Partizanu, samo što treniram u 3 sekcije. Na Bežanijskoj kosi, na Dorćolu i u Zemunu. Imam oko 60 medalja. Najbolja je sa državnog, prošle godine, i sa Beogradskog, tu sam bio prvi.
U kojoj konkurenciji uzrasnoj? Jesu to bili pioniri ili kadeti? Stari dečaci. Stari pioniri, dobro. Znači državni prvak si u konkurenciji starih pioniri. Da. Bravo. Sad najbitnije mi je ove godine takmičenje beogradsko. Za to se spremam i ako prođem na državno. Je li to za juniore? Da. Znači rešio si ideš za juniore, a inače si prva godina kadeta, jel da? Ne, stari junior. Dečak, stari dečak. Stari dečak. Da. Dobro. Kad ti je to takmičenje? U subotu. A, u subotu. Šta očekuješ? Pa nadam se da ću biti prvi. Odlično. I evo i tebe da pitam, jer bez toga ne možemo da imamo pravu sliku. Na koje se tehnike oslanjaš u svojim mečevima? Nauči matu, hara i gorši i sumingaši. Dobro, to je bogat repertoar. U redu, to si prilagodio i svojoj anatomiji. Visok si i znači postižeš i pone, jel da? Da. Da li se možda orijentacijono sećaš koliko si do sada imao mečeva? Pa takmičim se od 2017. godine. Ne sećam se. Dobro. Ali koliko si medalja uzeo? Oko 60, 50. Oko 60, pa dobro. To znači onda si mora biti najmanje 100 mečeva, da. Čoveče. Ti si sada ko Mike Tyson, iskusan borac sa puno pobeda. Šta su ti ambicije? Da postanem najbolji. U svakoj uzrasnoj kategoriji? Da. Znači, kad budeš senior, da budeš kao Majdovi i Kukolj. Je li tako? Da. Bravo, bravo. Koliko puta sada vežbaš? Pet puta nedeljno. Pet puta nedeljno. Dobro. To je dobra osnova za tvoj uzrast. Da. Ali uskoro ćeš morati početi i više. Ovi seniori koje misliš da naslediš, oni imaju najmanje 2 treninga dnevno. I tako 6 puta nedeljno. Jel pratiš nastupe naših na međunarodnim takmičenjima? Pa onako. Onako. Da li znaš ko su naši najbolji takmičari? Znam. Ajde da čujemo. Kukolj, Majdo... Prašnjević, jel tako? Da. Milica Nikolić, sve ih znaš, jel da? Super, super. Dobro, Aleksa, hvala ti. Hvala i vam. Nadam se da ćemo se vrlo brzo vidjeti. Evo, sad kad prođe, prvo imaš Beograd, pa imaš Srbiju, jel tako? Kad se završe ta takmičenja, hoću da budeš moj gost. Hvala. Od ovog mladog čoveka očekujemo da nam kaže kako se zove, u koju školu ide i koliko dugo se bavi judom. Ja sam Danilo Stojković, imam 12 godina, idem u osnovnu školu Svetozar Miletić i bavim se judom 3,5 godine. Ja mislim da to nije jedina medalja koju imaš. Nije. Ima još dosta. Ali ona je najnovija, pa si je donela. Da. Malo me je tvoj kolega jedan, odnosno devojčica me je jedna, onako malo prosto omanulo sam u proceni njenog kvaliteta. Mislio sam da je to jedina medalja, ali sad vidim da nije. I kod tebe nije. Da. Znači, za te 3 godine koliko se baviš judom, učestvovao si na puno takmičenja. Da. Partizan izvodi svoju decu na takmičenja. Ko su tvoji treneri? Naravno, Mitrović, Dragan. Da, Dragan. Ognjen Janić, Srbislav Pantić. Odlično, odlično. Znači, pokriven si. Da. Imaš od koga da učiš i tako dalje. Koliko imaš medalja? Pa prošle godine sam brojimo sam oko 32. Čoveče. Što znači, pa šta to znači da svake godine ideš na jedno 15 takmičenja, jel da? Pa da, da. Skoro svaki vikend, jel da? Svaki vikend, jel da? Da li nekad odete van Srbije? Da, išli smo i u Bosnu. Išli ste u Bosnu, jel da? Da, išli smo i u Crnu Goru. Odlično. Prošle godine. Odlično, odlično. Medalje su ti šarene, jel tako? Da. Bronzane, srebrne, ima i zlatnih. Ima. Ima i zlatnih. Ima li neko takmičenje sa kog si posebno zadovoljan otišao? Pa ovo državno školsko prvenstvo. Kad je to bilo? To je bilo sad skoro, ne znam stačno datum. Dobro, nedavno je bilo, to znači, Srbije, državno prvenstvo Srbije, školsko. Da. Nastupao si za svoju školu? Da. Dobro, to je škola Dragan Lukić, je li tako? Ne, Svetozar Miletić. Svetozar Miletić, Svetozar Miletić, ono je od tvojeg druga ranije. Na tom takmičenju si bio, uzeo si bronze, treću. Da. Koliko si imao mečeva? Imao sam... 4 meča, čoveč. Ali ti vera. Da. Znači, imao si 3 pobjede i 1 poraz. Da. Ali zadnji meč ti je bila pobjeda.
Da, zadnji meč mi je bilo pobjeda. Bronza, uvek ima tradicija. Na presudu, na Hancu Komaki, na onaj... Natjelo si na aktivnost si pobjedio, da, da. Jel da? Dobro. Znaš li to da si fizički pripremljen da možda radiš tempo, da. Boriš se za gard, brži si od svojih protivnika? Da, tako. Dobro. I tebe mora da pitam, jer to je naša legitimacija, šta su ti specijalke? Specijalke su mi Uki Goši, Seo i Nage, Niski... Niski Seo i Nage. Da, Niski Seo i Nage. Da li ponekad probaš morote? Da, bacio sam sad bio. Sad si bacio na morote, dobro. To je kraljevsko bacanje. Time se pobeđuje sad na najvećim takmičenjima. Jeste. To preporučujem da to usavršavaš, silaziš skoro i na kolena, jel da? Da. Dobro, dobro, to je kraljevsko bacanje, ali treba se osposobiš da prolaziš i kroz najjače gardove i da iskoristiš moment. Ovako kako te vidim, mislim da si rođeni džudista. Da li tako osjećaš sebe? Da. Mislim, ono stalno treniram, jako, dosta i trudim se da osvojim zakon takmičenju nešto. Odlično. Odlično, odlično. Znači, judo ti da. Ispunjava slobodno vreme, tvoje interesovanje, motivacija, donosi ti radost, ponekad možda malo i tuge kad se izgubi, da, kad... ali a kad izgubiš, vjerojatno izlačiš neke iskustva, jel da? Da. Kažeš samom sebi, sljedeći put će biti bolje. Sljedeći, da. Bravo, super. Super, hvala ti. Šta ti je sljedeće takmičenje? Sljedeće takmičenje je sad u Jagodini. U Jagodini, turnir, jel da? Ovaj vikend, da. Odlično, odlično, odlično. Idete, jel da? Da, idemo. Dobro. Pitaću tvoje trenere kako ste prošli, pa da se negde ponovo uskoro vidimo. Hvala ti, druže. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala. Evo sa nama još jednog partizanovog musketara, Mihajlo Marić. Mihajlo Marić je bio vredan, pa je doneo neke od svojih medalja da ja ne bih pogrešno shvatio kako on nije šampion. Mihajlo, dobrodošao u našu emisiju. Hvala. Po ovome vidim, ali ja mislim da toga kući još ima, jel da? Ima, ima. Koliko se dugo takmičiš? Pojedno možda 2,5 godine. 2,5 godine. Dobro, uglavnom ste, svi ovi danas koji ste bili kod mene, ste slična generacija. Skoro ste zajedno počeli i isto vreme vežbate. Da. Ideš po Srbiji po turnirima? Jesi... Da, idem. Idemo po centralnom, po Vojvodini, u Beogradu i tako. Jesi li negde van Beograda bio, van Srbije? Pa bili smo u Zvorniku, bili smo u Tivtu, u Crnoj Gori, u Bosni i planiramo da idemo i u druge države. Odlično, odlično, odlično. Znači, kod tebe ista situacija kao kod Alekse, rešio si da se ozbiljno time baviš. Da. Tako. Ove zlatne medalje gde si osvojio? Jednu sam osvojio u Subotici, ovu veliku. Tu sam... Pobedio dobro, stvarno dobre takmičare. Bila je jaka konkurencija, a uspio sam da se dođem do finala i da pobedim. Koliko si imao meča u Subotici? Mislim da sam imao 4. Bravo, 4 meča, 4 pobede, vrhunski. Da. A ova druga zlatna medalja? Ova druga zlatna bila je u Beogradu, da, na turniru žandarmerija. Dobro, odlično. I tu isto bila veoma jaka konkurencija, pobedio sam jednog favorita i otišao u finale i pobedio. Bravo. A taj, je li ta bronza sa školskog sada ili je... Da, ta bronza je sa školskog državnog, gde sam bio treći. Gde... Da li si mogao biti prvi? Mogao sam, ali na takmičenju, na celom takmičenju od 4 borbe nisam nijedan pao, ali sam ipak bio treći, gde sam izgubio na hante. A, dobro. To je ono sa kaznama, jel da? Da, na proglašavanje. Dobro, to je već, ako čovjek može sebi da čestita, nisam pao, nisu me bacili. Znači, opredelio si se svake nedelje 4 puta, 5 puta nedeljno, jel da? Pa da, svake nedelje 5 puta, 6 puta nedeljno. Po sat i po vremena treninga, ponekad odem i na dupli i tako. I onda svake subote nedelje imamo potakmičenje po celoj Srbiji i takmičenje. Sad imaš 11 godina, jel da? 12. 12 godina. U kom si razredu? U 6. U 6. Koja je to škola? Oša Majka Jugovića. U Zemunu. A, u Zemunu. Smem da te pitam kakav si džak? Odlično, stvarno. I idem i na takmičenje. Bio sam sad skoro na državnom takmičenju iz fizike. Iz fizike, bravo, da. Odlično. I išao sam i prošle godine na dosta takmičenja, mislim iz biologije, matematike, srpski i tako još. Bravo, nedavno je kod mene bio u emisiji Lazar Đurić,
koji isto tako kao on se bavi aikidom, isto kao ti se ide na ta takmičenja. To je super. To znači ne ograničavaš se samo na školske predmete, nego to produbljuješ i ideš na takmičenje. I još stižeš da osvajaš medalje. Bravo. Savršeno, Mihajlo. Savršeno. Hvala ti što si bio naš gost. Nastavljamo se, družimo. Hvala ti. Hvala. Dunjevina La Perla prirodno je bogata omega-3 masnim kiselinama koje povoljno deluju na rad i funkcije mozga. Razmišljajte zdravo. Razmišljajte o La Perla tunjevini. Tunjevina nemačkog kvaliteta po najvišim svetskim standardima i sa najviše različitih humusa. La Perla. Kvalitet koji se prepoznaje. Sa tradicijom dužom od 100 godina. Pravo iz srca Italije. Jedna porodica pretočila je svu svoju strast u kvalitet i inovaciju. Na naše stolove donose nam prefinjen i originalni ukus jedinstvenog povrća. Muti. Jednostavno paradajz. Od Jigoro Kana do današnjih dana, kako je ratnička veština japanskih samuraja postala olimpijski sport i osvojila svet, veliki šampioni, veliki mečevi, uređuje Vuk Rašović.